porasti. Fino gore. Fino da sad. A i sve trebu. Sad si kao. Sad ga snimamo. Paz na flašku. Neće flaša niko. Flaša je najpreća. Oho. Da će nebo se zapaliti. Gori borovina. Gori sve živo. Sad će nekad i plamen. Sad si me jebo, moram ustak. Malo borovine, nemoj samo jelovine. Moglo bi mi biti večeras i dežurni malo.